Urinarna inkontinencija predstavlja pojam iza koga mogu da se kriju razni poremećaji. U najopštijem smislu može da se definiše kao bilo koji nevoljni gubitak urina, odnosno svaki gubitak kontrole nad mokrenjem. Dakle, pojam je veoma širok i veoma je prisutan. Naprimer, ako analiziramo osobe ženskog pola u dobi od 40 do 50 godina, a koje jednom mesečno nevoljno gube urin, učestalost iznosi nešto ispod 50%. Postoji nekoliko podela urinarne inkontinencije, ali je verovatno najpraktičnija podela na stres urinarnu i urgentnu inkontinenciju. Treća kategorija bila bi mešovita urinarna inkontinencija, koja je zapravo kombinacija prethodna dva tipa poremećaja. Stres urinarna inkontinencija se definiše kao nevoljni gubitak urina u svakodnevnim aktivnostima, kao što su, na primjer, smejanje, kašljanje, kijanje, hodanje uzbrdo, podizanje tereta, sport, ples, itd. Svi poremeći karličnog dna, među kojima je i stres urinarna inkontinencija, ometaju različite socijalne i fizičke aktivnosti. Žene koje pate od ovog problema ograničavaju ili u potpunosti prestaju sa aktivnostima van kuće i u najtežim slučajevima postaju izuzetno izolovane i vezane za dom. One često nose sa sobom uloške ili rezervnu odeću, ograničavaju unos tečnosti, mokra na silu pred izlazak iz kuće i sl. Prisutne su i razne depresivne tegobe, a postoji i nedvosmislen negativan uticaj na seksualnu aktivnost.